Šta će vam taj, Pa ta šta kesa imate u ruci? tu? Da, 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 Pa za šta je to? povraćanje, želim da se ispovraćam, znači muka mi više. Au. Aha. Ko je zajebao? Pa sam uzeo ono vreće od novca jednu bačenu tamo, čisto da je sa sobom nosio. A jeste vi sigurni da je ta vreća bila prazna kad ste vi uzeli? Nisam se razumeo. Jeste vi bili sigurni da je vreća bila prazna, da nije bilo puno Pa šta novaca pa hoćete da da vi kao kažete to da sam koristite? senilan i glup, o čemu se radi Ne, ovde? tamam posla, tamam posla, Da tamam sam posla. kao ovaj Stefan ovde, da ne znam ni da se obučem, jel to hoćeš da kažeš? Ne, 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 tamam posla. Ne bi ja to nikad rekao za Stefane, vas. idi samo presmoči se, nešto si mi... To ti kolega hoće reći da si ružan. Ne, nego, ne znam kod vas kako je obučen, je loše, a? Kod mene je ovaj baš sređen, lijepo u košuljici. A, kod mene nije. A baš ste dobro danas kosu zalizali, nešto se sjaji vidim, puno ste gela stavili. Sakale će voziš kamione. Kamione da vozim? Pa, ne. Ko je Beli? Ne, ne, što ja da vozim? Ne znam. Ti si položio za vozačom motornih vozila. Da, Neće da mi Imaš da. Specijalno. Tražio mi zalog 300.000 guverner da mu platim pa da mi da da vozim. Ne znam što nema poverenja u mene. O čemu se radi tu? Pljačka u sred bijelog dana. Sumnja u diplomu. Da bre, on sumnja u mene, a nema razloga zašto. Pa s obzirom da smo svi navikli na vaše mislim sposobnosti da me neko voženja... Druka, mislim da me neko namešta i druka. Ja sam čuo neke razgovore u WC-u neki dan, ako hoćete da vam dam neke informacije. Onaj naš playboy tu nešto je dodao. Pa pričaju se neke čudne priče za vas, ne znam. Samo imena, samo imena. Pa ja vam moram biti iskren da mislim, nemojte misli da sam drukar, ali Kemal Armani, on je prvi koji je pričao za vas. Verujem. Ne, on je bre Bosano, šta on zna, da on glup kukurad. On je neko ko može da to kaže. Šta očekivate od Bosanaca, klasika? Na glup kukurac, bre. Kako imaš od Bosanaca? Vređanje, neko, jel? Da. Mislim, ako je rad, ne, potrebi. Ne govore ljudi, ne govore ljudi bez veze glup ko Bosanac. Nemoj mi diraj Bosance. A tako će, jel? Ne diraj Bosance, čuo. Ma ne diram ih ja nego. Nemoj, oni rade najbolje, najbolje, najbolje bureke sa mesom rade jebate i od sira. Šta si rekao? Ne, zajedno se burek sa sirom. Bosanci rade, ej, Bosanci rade, Bosanci rade najbolji burek sa mesom i sa sirom. Izvinjavam se, gospodo. Upa moć, upa moć. Ajmo u dok. Gospodine, vi u crvenom. Da li imamo MMK lebac u pičku da ti jebem? Apsi, apsi, apsi u crvenom. Help me, help me. Kako se napravi ludi, puću unutra. I što ćete s tom vreći? Ma to! Za povraćanje, ovo mi je za povraćanje vre. Muka mi je više. Da.